Znači, sigurno isti. Muškarac. Muškarac 100%. Ponizio ih. Što se meni tiče, treba poslati Lazara da priča sa Radetom, onim domarom se splava. S kim je bila Tijena? A ona se izgubila tako išla. Od jednog do drugog. Bila su ni mikcijom. Idemo da vidimo šta je s Ljubinkom. Nigde nema. To je ćerka njene sestre po ocu. Mirna Milinčić. Petar Milinčić, Ljubinkin otac, ima dosije. Izgleda da se tukao sa Ljubinkom. Ona ga je ubala nožem sa 13 godina. Pitali ste me gdje je Ljubinka? Rekao sam da ne znam. Šta me pitate za Ljubinku? Lako, petlje, lako, smiri se. Smiri se!